Sigurno se sećate ovog momka, pobednika prvog serijala Velikog brata. Prošlo je tačno 5 godina od kada smo ga gledali na malim ekranima. On je ostao jednako slikovit i detaljan u svojim objašnjenjima. Moram da sve te konce imam u rukama i da znam koji treba da povučem kad oslabi vetar, onda treba malo jače tu, taj konac da povučem. A onda sa druge strane, ako jači, malo da balansiram. Što češće imam koncerte, to je manja trema, jednostavno je obrnuto proporcijalno. Ne otkrivam nikakvu rupu na saksiji ili otkrivam rupu na saksiji. Ali smo morali da primetimo da se malo raskrupnjao. Zapravo u toj kući sam se dosta stanjio, pa da su me ljudi zapamtili kao mršavog, a ovo je moja težina. Možda malo više sam teži. Neke stvari se ipak nisu promenile. Ja i dalje ne gledam televiziju, ne slušam radio, trebalo bi neke od tih medija da koristim, ali ne koristim. Trebalo bi da možda internet malo više koristim. Dosta sam izolovan, ali retko kad sam i kod kuće. Tako da ne znam koliko bih imao vremena ili to jedno s drugim ide. Možda da imam internet, onda ne bi izlazio iz kuće, onda bi sedao za internetom ceo dan. Ponekad pomislim da zaboravim da hodam, pošto svaki put sam na bicikli. Evo, samo ovaj put nisam došao, neka blokada zbog bicikle, imam problem. Trenutno, ali uvek svuda idem biciklom i to mi je kao neko vezino tkivo između te dve stvari. I stvarno prolazim kroz saobraćaj fenomenalno brzo i ne znam zašto ljudi ne koriste malo više biciklo. Nego me gledaju kao nešto čudno. Pojava u sred zime na snegu kao biciklo, kao ko se time baš bavi, mislim zimi. Već ste shvatili da je Ivan umeđu vremenu postao profesor klavira u muzičkoj školi Vladimir Đorđević. Mučenicima ili učenicima? Sam si ih tako nazvao. Ja sam čuo tvojim mučenicima. Pa kakav je tvoj odnos, s obzirom da si ti neko ko je jako mlad, da te možda poznaju iz neke druge priče, i eto sad dolaze... Oni su više bili mali da bi me poznali iz neke druge priče, ali oni sad čuju tako nešto, pa ih onda zainteresuje to i postaje mi po neko pitanje, a vi ste bili u neku tamo na televiziji, to je vrlo bitno, i onda se oni skroz promene pristup svemu. A sad je vreme da se malo uozbiljimo. Pa evo što se dogodilo, krenuo sam se bavim letenjem, paraglidingom, radim u školi sa đacima, znači imam koncertne aktivnosti sa čeliskinjom, sa džez pevačinom, imao sam još jedan humanitarni koncert. I eto, otprilike to. Meni je recimo zanimljivo to letenje, pošto sam čula da si imao strah od letenja. Jeste, da, imam strah od visine. A od letenja, imam ljubav prema letenju, a strah od visine. Kako to može? Pa sad to treba spojiti. I izgleda je pobedila ljubav prema letenju, jer uspio sam 4 godine da izvučem sa 2000 metara letenjem, nisam više od 2000 išao. Dovoljne, nije li, malo li je. Pa krene se od malih nekih visina, od kojih ti se vrti u glavi. I sa 5 metara nisam mogao da se obuzdam svoj strah. I onda se ide na veće visine, 70, 300 i onda se to vežba, kao i sve što se vežba. I na kraju se dođe na 2000 metara. Dobro, znamo da ne voli da priča o Velikom bratu, ali ipak nismo mogli da odolimo da ga ne pitamo. Da li bi sad ponovo, pa čak i da je cena stan, učestvovao u tako nečem? Pa ne bih. Zato što jedan stan već imaš. Da, ne treba mi više stanova, jedan je dovoljan. A jako teško. Ne, vrlo je jednostavno za odgovoriti, ali trudim se da budem blag. Šta to znači? To znači da ne bi sigurno ponovo išao, ali mi je drago što sam to, znači, što sam prošao kroz sve to. Da li nekada sada pogledaš neki klip? Pošto YouTube je onako, ja mislim da sam poslednji put pre godinu dana pogledao neki klip te tematike, sa tom tematikom. U kome si ti akter? Pa da, u kojoj sam ja akter, bio. Bio, a koji je to klip? Koji je to klip, ne znam, je jedan od onih klipova. Nešto sa Draganom. Ne. Šta to veš? Pa dobro, mi smo te zapamtili kao nekoga sa dobrom memorijom, ne misle tako. Ja sam zaboravio nešto da je u poslednje vreme ne služi dobro memorijom. Razlog zašto je ime Ivana Ljube ponovo počelo da se pojavljuje u medijima, iako on to ne voli previše, je što će 14. novembra zajedno sa svojom koleginicom, džez pjevačicom Milicom Radojević, održati humanitarni koncert za dečje svratište u Krfskoj ulici. Naravno, pozivamo sve koji su zainteresovani da dođu prosto i da učestvuju nekim prilogom
koji će naravno doprineti svakako toj deci, poboljšati zapravo njihovo sada trenutno stanje i mi zaista radimo na tome da inače držimo besplatne koncerte ovde u našoj muzičkoj školi. To je taj klasičan serijal koji već traje 10 godina, zove se Ponedeljkom u Đorđeviću, tako da eto ovim putem želimo da pozdravimo sve i da ih pozovemo da učestvuju sa nama 14. u 19 časova u Jagićevoj 5.